Zdravo svima, moje ime je Nevena Marković i dobro došli nazad na moj kanal. Danas radim Get Ready With Me zato što idem negde i želim da snimim jedan Get Ready With Me, znači da vam pokažem kako moj proces šminkanja izgleda, u svakom slučaju evoluira, čini mi se svake nedelje u nedelju, tako da što da ne. Za sve nove na mom kanalu, ovo je nešto što ja radim non stop i treba bi se da se prijavite ako želite da vidite još sličnih videa i naravno da stavite vam predlog dole za sledeći video koji bi trebalo da snimim i možda lajkujte ako vam se dopada. Hajde da počnemo, nemam baš puno vremena. Pošto nemam dometa, stigla me pokaza, nemam internet ovde, makar ne svoj, tako da nadam se da tamo gde idem ima interneta, verovatno imam. Prvo ću da izbršem ovu CC kremu koju imam sada, koju nosim onako na dnevnoj bazi, više kao hidratantna krema s nekim blagim pigmentom, inače je Bioten, verovali ili ne, ja mislim da je ovo jedna od najboljih CC kremi koju sam probala u životu, bukvalno je odlična i lagana i prekriva dosta moje iznenađenje. Znači u svakom slučaju super, nisam očekivala da će najobičnija CC krema, prva koju sam videla i ugrabila iz Tempa, odnosno iz Rode, da bude ovoliko dobra, ali bila je, tako da možete uzeti ako vam treba neka lagana stvarčica, odnosno lagani proizvod za u toku dana, kao puder manje više, samo ne prekriva toliko kao puder, ali nije težak. I mislim da ima SPF, tako da je. Sada moram da izbacim sve ovde stvari. Ponela sam se ovo malo šminke, trenutno nisam u Nišu, tako da nemam baš sve što mi treba, ali morat ću da radim sa manje šminke, iako inače koristim gotovo svaki proizvod kad se šminkam. Znam, čudo. Pa za primer mogu da stavim ovaj iluminator. To sad ja smišljam nešto u mojoj glavi i moram da premam lice sa ovim muljem, tako da, ali da stavimo to dva. O čemu ja da pričam, lele? Inače ovo je, ja sam ovo iskrivila jer sam životinja, ne znam što da kažem, no ali inače ne dolazi ovako iskrivila. Avon True Nutri Effects Active Moisture Lightweight Facial Oil za sve tipove kože, Active Seed Complex. I meni se ovo dopada što ima pipaljku, znači možete da stavite kao oni fancy insta šminkeri, MUAs, koji stavljaju kao suzice i sad ja moram to da uradim zato što inače nisam insta MUA ako ne stavim suzice. Rade ovo, bukvalno mi suri veće žuljice, oka. Inače, obožavam ovo ulje, bukvalno. Jedva sam čekala da ga kupim i koristila sam ga u mom Aries tutorialu. Jedva sam čekala da ga kupim i konačno sam se domogla njega. Odličan je. Jao, zaboravila sam SPF. Moram da idem po SPF, samo sekund. Naravno, ja moram nešto da zaboravim u svakom videu. Ovo je Avon Sun Plus On The Go. I pišu svega i svačega. Pure and sensitive, very water resistant. Moisturizing sun lotion, face and body, SPF 50. UVA, UVB, PA++++, 50 ml. Prilično dugo ime. I to moram da stavim na lice i poslije ću, imam veću ovakvu, naravno ovo je samo za lice i eventualno vrat, ali poslije ću onu veću kremu, većem pakovanju od koliko, 150 ml, tako što, da stavim preko celog tela. Zaštita je jako bitna, deco, pogotovo na temperaturama od 40 stepeni gde UV zračenje nenormalno jako. SPF 50 stavite po mogućnosti svaka 2 sata, bit ćete super. Ali ja ne bih preporučila izlaženje na suncu uopšte, ali ako morate, šta da se radi. I šta sam rekao još, aha, iluminator. Mark Glow On Face Illuminator. I ovo nema ni osu, to je praktično, mislim, jedan njihov iluminator. Volim i onaj Oriflame, možda bi Oriflame bio bolji za ovu paletu boja koju ću da koristim, ali za sada ćemo da koristimo ovaj.
stavljam prstima jer kad stavljam beauty blender mi otisa kao da ne stavljam onako kako ja želim. Ne znam zašto stavljam da se ovako sija kad ću onako da matiram lice posle. Mada u redu je, u toku dana će da počne da se sija, ali to izgleda lepo sad da leti dew i taj neki look. Pau, pau, pau. Meni se ovako normalno lice sija. Ali ajde, ovo je kao sa šljokicama. Moj prirodni sjaj nije ovako lep. I stavit ću, odlučila sam da stavljam Stay Matte. Znate li koliko sam pudera ponela? I još imam ovaj cushion. Znači, svi su tamni, sem ovog, ovo je sveta. Ovo sam ponela svaki slučaj ako, mislim da mi neće ni trebati, ali to je moj uobičajeni, ovo je mi inače omiljeni puder. Ikad. I ovo isto, Stay Matte. Praktično svi ovi puderi koji imam su jedni od najboljih izbora iz drogerija. Ali sad sam uzela sve tamne zato što moram da istrošim jer uvek kupujem tamnije nijanse pošto nema svetlije. Ali sad mi konačno odgovaraju, tako da bravo. Super. I naravno Aurin Beauty Blender. Čim ga izvodim. Imam posudicu da držim beauty blendere. I kupila sam ovaj mali za korektor i baš i ne. I koristim ga nekad isblendam korektor oko brva, što mi mnogo pomaže u posljednje vreme. Ovo ima toliko visoku prekrivnost, znači u slučaju da ste malo tamniji od mene, inače, da imate bubuljice, da hoćete mat izgled, Stay Matte puder od Rimmela je bog, nad bogovima, znači svaka čast kogoda je napravio ovaj proizvod, ali izbor boja shit, znači ovo je najsvetlija boja, odgovara mi samo leti. Nosila sam ga i zimi pre, znači kad sam imala sve to ten. Ne znam šta mi je bilo i ne znam kako sam mislila da to izgleda dobro, ali bio mi je tamniji. Ne znam, nekako se tada više uklapao, ne znam da su sad potamnjene u nijansu ili šta se dešava. Ali tad kao da mi je odgovarao, ne znam kako. Mada vola bi da ima svetlije nijanse, ja mislim da ne bi nijedan drugi puder kupovala da ima svetlije nijanse ovog, ali šta da se radi. Inače ne znam kada, koji video prvi ću da postavim. Pošto trenutno nisam postavila ni jedan, imam dva videa koje mislim da postavim u isto vreme jer nemam baš mnogo interneta, tako da bolje da iskoristim to do kraja. Tako da verovatno će ovaj da izađe posle Aries, zato što mi je Aries bitniji. To je bilo toliko teško snimiti, holy shit, verovali ili ne, snimala sam 3 sata. Možda i više. Sve vreme mi je bilo neudobno zato što sam morala da zakačim majicu iza, znači da je spustim i da je zakačim kako bi mi taj deo bio otkriven. Mislim da je bila baš ova, ne sjećam se. Možda je bio i neki kao top nešto, nemam pojma. Snalazi se kako znaš i umeš. Vidite tu prekrivenost, ah, živim, znači živim. I ja ću sada da stavljam ovaj korektor kad ga lociram okom. Videla sam te malo pre, nemoj me izdat. Evo ga. Essence Cover Stick, jedan od najboljih. Ako znate neki bolji, preporučite slobodno. Nemam ništa protiv, ali već je dosta prekrijuma da ja moram još negde da dodam. Inače, snimala sam to 3 sata. Trebala sam da idem, znači, iz Niša u selo. I morala sam da žurim, morala sam da se pakujem. Da, ja ostavljam te stvari za sljedeći trenutak. Ne bi trebalo, ne preporučujem, jer mi je jako bilo stresno. Morala sam, znači, tako veliki projekat koji spremam već mesecima, možda čak i pola godine. Morala sam da uradim besprekorno iz prvog pokušaja, zato što inače nisam imala vremena. Znači, nešto tako meni bitno sam morala da uradim manje više ofrlje. Mi je, znači, slomilo srce manje više. Ali srećom pa je ispalo odlično. Uz editovanje izabrala sam idealnu muziku koja mi je odgovarala. Tražila sam muziku inače, ja mislim jedno 2-3 sata isto. Muzika koja mi je savršeno odgovarala, tražila sam dubstep. Neki onako baš hardcore dubstep, možda nešto čak što ide na metal. To mi je trebalo u životu, zato što sam htjela nešto baš što govori za dušu ovdje, znači nešto baš onako žestoko. I našla sam nekog artista koji pravi dubstep i rekao da može kao da se koristi njegova muzika ako mu pošljete e-mail. Pa sam slala e-mailove svim redom ljudima. I onda me toliko više mrzelo to da radim. Još nisam imala dostupan internet, nisam mogla da čekam taj e-mail da mi dođe.
jer ja bih mogla da ga pročitam i da znam da li imam dozvolu. I ja lepo stavit ću ovaj Catrice Camouflage High Coverage Concealer Nijanse Light Natural. Ne mogu porcelan je previše svetao za moj ten trenutno. Kako da ovdje da stavim ovo? Tako. I ja na kraju išla sam po nekim Jeffreyjevim videima jer znam da je on jako fierce, on je onako baš ima neku žestoku muziku u početnom delu videa. I ja rekao sigurno ću da nađem nešto kod njega. I odem na neki njegov tutorial, tražim. I na kraju pronađem nešto što govori za moju dušu. I uzmem od NCS, ne mogu da se setim, Pyro, tako nešto. Imat ćete, vidjet ćete sve u opisu, ne moram čak ni da vam pričam. Možete da pogledate video koga još niste pogledali, opet ne znam koji će da se uploaduje prvi. Nemam blagog pojma šta da radim. Nadam se da ne govorim spoilere. Pokušat ću da, ako govorim spoilere, disečem ovaj deo. Potrudit ćemo se da se to ne desi do. Ne znam koji je ovaj sunđer, pokušat ću da, napisat ću možda u opisu proizvode koje sam koristila jer znam da sam kupila neki ljubičasti i ovaj sam, ne mogu da se nikako se zove ime, nije neki baš poznat brand. Nešto sam je eksperimentisala. Lagani Bake, samo ispod očiju. Probala sam ovaj Flormar Loose Powder, znate li godina sam trebala da ga kupim, ali jednostavno nikad ne pada napad tog zaboravim i onda ga nađem negdje na nekoj sniženoj ceni i rekao ajde što da ne, pružila mi se prilika da ga uzmem. Ima puno proizvoda bez zebanci, ima 18 grama, to nije normalno, znači to je itekako mnogo. Ja prosipim trenutno u ovaj poklopac, baš sam puno uzela, bravo nevjena, ima da se zacementiram. Šta fali? I onako ova šminka mora da mi traje ceo dan, inače ništa. Ceo dan ću negdje da idem, znači današnji dan ima da bude horor. Znači ne samo horor, nego horor. Zaista ne znam. Opa, dobro. U svakom slučaju, ja sam se nadala da će ovaj puder da bude jako dobar. Pošto ga ima puno, nekako sam imala svoje sumnje. Nije toliko loš. Ispod očiju setuje fenomenalno. Znači, stvarno drži. Stvarno izgleda bomb. Znači, ono, super što se toga tiče. Ali opet nekako poslije nekog vremena mi se lice mnogo usija. Ne znam da li je to zato što meni tako lice nešto u poslednje vrijeme. Ili je to zbog ovog proizvoda. Mada mislim zato što je meni tako lice nešto posljednje vrijeme. Jer ipak to mi se nije predešavalo sa onim Essence-ovim kamenim mattifying puderom. A sad se dešava. Tako da vjerojatno je moja krivica. Možda nekom funkcioniše. Ovo je moj bake. Znači ono krajnje low key. Nisam ja toliko ekstremna. Ali onako treba da popunjavam obave tako da ne sme praktično taj deo da mi bude suv ili matiran zato što neću moći da stavim korektor, onda će da se pečuje ili da će užasno. Tako da hajdemo da jedno 5 sati popunjavam obave jer u posljednje vreme 5 sati popunjavam obave. Ovoj bože, ne mogu da mrdam od bejka. I nije mi zarezana oka. Oka, paži, strašno. Inače ovaj puder bukvalno miriše na parfem. Znači, bukvalno savršeno miši i sad se ne oblačio. Ja moram da kupim svetlo. Ja ne mogu ovako. Ja snijam još uvijek. Znači, to ja radim kad snijam. Stalno ogledalom proveravam. Da vidim da li se snima. Izvinjam se što neću moći da pričam toliko sad. Ovo je bitan deo. Obrve su sve. Ako pogodite lice i obrve, znači, na konju ste. Napolju je vruće i ta vrućina ulazi unutra i ja umirem, bukvalno, hoću da se istopim.
Moram da ispravim ovo, izgleda užasno za sad. Ispravit ću drugim korektorom jer ovo je previše nekako kremas, nekako nije za to. Uzet ću ovaj camouflage tečni od Essence-a. Mnogi profesionalni imaju i koriste ovo. Ok, prepostavljam ništa specijalno, meni makar. O, dobro. Koliko od toga kamera snima, ali meni se baterija istrošila, skinula sam big, obrve su tu, stavila sam preko celog lica ovaj Essence Mattifying Compact Powder i stavit ću Catrice opet malo kao primer, pošto sam primetila da je bolje delo od mog primera inače koji imam. Tako da to ću izblendati. Okidoki. I inače senke koje ću da koristim su iz Beauty School Dropout Alumni. Već sam radila review, možete da pogledate na mom kanalu. Odlična je, spojnila sam je zato što sam htjela da eksperimentišem malo. U svakom slučaju Aries, da. Ja snimam, učim se, patim malo. I plus sam imala jednu staru SD kartu, sad imam novu, tata mi je uzeo SD karticu 35 GB, čini mi se 35-32, tako nešto. I ta možda je pretrpi jedno dva sata snimanja, sigurno. Ali ona moja stara je mogla 6 minuta, a ona je još starija koju sam ostavila u selu. Odnosno, ona je starija koju sam ostavila u Nišu. Je mogla oko 20, u svakom slučaju to nije dovoljno za 3 sata snimanja. Morala sam stalno da vadim karticu i da prebacujem na laptop, što me malo nerviralo, a pod malo mislim mnogo. Tako da i to je potrebalo. Baterija crkla jedno dva puta za to vreme, tako da morala sam da stavim i to da se puni. Haos, haos, haos. U svakom slučaju, ja dok to snimam, na moj horor počinje da grmi. Ja kao šte? Samo iz čista mira, znači bilo je sunčano, bilo je super, jesu javili verovatno da će da grmi. Ali ja to nisam znala jer ne pratim prognozu. Ja sam bila u hororu, bukvalno sam bila uplašena kao što se dešava. I još kasnije kada sam editovala video došlo je do nekih komplikacija, tako da to nije pomoglo mojoj paranoji. Je bilo komplikacija. U fazonu video nije htio da mi se učita. Opa. Pa sam morala nešto da smišljam, da editovala sam jako dugo, editovala sam par dana, sad dok sam bila ovde. Opet tu muziku koja mi je toliko bila bitna da nađem neku savršenu muziku, tražila sam neko vreme. Tražila sam u stvari i to više dana jer sam tražila i kad sam bila u Nišu i nisam mogla ništa da nađem. Što mi je odgovaralo. Imala sam screenshot pesme koju sam trebala da koristim, ali zaboravila sam gde sam stavila screenshot. Jej, bravo za mene. Uzet ću sad neku jaču neon pink i stavit ću je ovde. Radi mi se nešto ljubičasto i roze. I ja tako editujem, sredim sve. Par puta snimam novu verziju jer mi se ova stara nije dopala. To je potrebalo. U svakom slučaju bio je naporan, naporan proces. Jedan od napornih projekata i sigurna sam da će ostali znakovi da budu jednako naporni. Zavisi koliko uklati budu, posebno. U svakom slučaju nadam se da vam se taj video dopada. Što sam se jako pomučila da ga snimim. I, znači, ono, dok sam sve, ja sam jako veliki perfekcionista što se toga tiče. Ali u svakom slučaju sam htjela da završim što pre s tim, jer nisam, morala sam baš ovaj dan jer sam znala da ću da imam pristup internetu. I onda je bilo ono, držgane, daj ga, što brže, ali što bolje da ga izeditujem.
Internet imam, ali ne smijem da ga koristim puno da ga ne bi istrošila. Ja kad se zanesem, istrošim sav internet na mobilni koji imam. Tako da to, nažalost, ne smijem da mi se desi. Moram da naučim da čuvam. A za to vrijeme sam čitala Pines. Stigla sam do neke 200. strane. Uskoro ću celo da prečitam, zato što sam malo manijak za tom knjigom, a pod malo mislim mnogo. Zato što je baš onako aktivno čitam. Jedno vrijeme sam čitala po 50 stranica. Uzmem pak pred spavanje. Toliko je nekako intenzivna knjiga. Da ja uzmem i pročitam 50 stranica tako odjednom. Zato što želim da znam šta se desilo. Znači, jako intenzivna knjiga. Gledala sam seriju. I serija je bila jako intens. Znači, sve to je bilo sve onako žestoko. Ali nekako knjiga mi je te opise dovela do drugog nivoa. Znači, nekako ja se mnogo uživim kad čitam knjige. Strašno. Znači, u svakom slučaju knjiga je bila ono... jako strašna. Znam preći šta će da se desi manje više zbog serije. Naravno se su nešto promijenili pa da me makar malo iznenadi. Dobro, liči na nešto. Nije nešto, nije baš onako kako sam htjela, ali šta ćeš. Stavit ću malo crnu ćošku. Okej. I sad ću da uradim možda neki polukris, nešto, ne znam. Zaista sam bez inspiracije danas. Malo mi suze oči, ali dobro. Glavno ti pigmenti, rozi, ljubičasti, imaju neke jake sastojke u sebi. Tako da umeju da suze oči. Ajde da... Leo, šta ću na sredinu? Nemam blagog pojma. Ne, hoću ovdje da imaš pojma. Adio. Dobro, kao ovo je boja. To je bilo jako. Ponavljam. Ima više lepih boja. Probat ću nešto da pomišam. Nekako kad god vidimo u paletu. Dođe mi sve boje od jednom. Mama. Ovo još nisam isprobala. Evo koliko je lepo. Ovo je jako lepa, holy shit. Kako lepo je šimerasto. To je taj rad, to je taj rad. Pravimo neki look. Ajde sada napravimo neki novi inner corner ovdje. S tom ljubičastom. Pošto smo dosta koristili roze. Ovo će biti izazov. Rekao kad radim ovaj inner corner. Gdje ovo što radi Niki tutorial. Ovo ti baš poveća oči.
onako žestoko. Staviš neki highlight. Tu taj prostor. Da malo proda da je kad... Oda. Ok, nisam loša. Najmene ispravila Instagram make-up. Napravimo novi series. Što ovo nije inače što ja radim, ovo baš radim nekad kad sam lepo raspoložena. A to je recimo sad. Ovo ću za sada da zatvorim i da sklonim jer mi je malo vruće. Moram da stavim eyeliner. Ovaj sivi luksov koji ne volim baš, ali dobro. Neka ide život. Oprostite dok uradim eyeliner, moram da budem jako mirna. Ok, trenutno mi je oko suzi kao nenormalno. Ne ti, aoj. Volim te blending brush. Krila sam neki double wing, šta ja radim? Dobro, nije toliko loše. Moglo je gore. Hvala, brate. Moram sad ovaj inner corner, ne znam kako ću to, ovaj liner mi suze oči od njega. Ne mogu da, ne mogu ga, ne mogu. Probat ću sa ovim. Mogu da živim s ovim. Hajde da uradimo neki contouring đavo dok se ovaj liner suši. Sušim ovdje ispod zato što da nam faca izgleda malo manje. Nije kao da je loše što je takva, nego jednostavno izgleda bolje. I treba mi... Ti mi trebaš. Za nos. Ovo sam radila u Aries tutorial. Treba malo opet tog iluminatora kako bi se highlighter lepše zalepio za lice. Inače ako stavite preko mat kože highlighter ovaj, neće izgleda ni našta. Ima, neće da se zalepi uopće za kožu, što mat prah preko prah, ono neće da se, neće da izgleda dobro. Ovaj highlighter baš i nije za ovu paletu boja. Nije iluminator, ni highlighter koji imam. Ali dobro, ništa strašno. Možemo nekada kombinujemo toplo i hladno, nemam ništa protiv, samo jednostavno to nije po mom ukusu. Hajde da probamo nešto. Mešat ću s malo ovim rozim rumenilom da napravim neki... I'll never
Okej, nije loše, nije loše. Počelo je loše, sad je malo bolje. Hajde da ubijemo trepavice. I izabrat ću naravno najveći kar koji imam, ove džinovske trepavice koje mi sve pitaju koje su, nemam pojma koje su. Jednostavno stavljam koje nađem negde. Lepak je inače drogerijski, fenomenalan, odličan. Mislim da je to to, hajde da prsnemo ovu bebicu.